Ovo je manastir Šenjon, Vladimirit, vidi po srpski, svetog Jovana Vladimira, dukljanskog vladara s početka 11. veka, od 1000. do 1014. čini mi se, zeta Samuilovog. Ovde je navodno bio i sahranjen, ne znam da li je još uvek ovde. Znači, ovo je 11. vek. Kako je ovo postalo vlasništvo albanske crkve, nije mi jasno. Šta ovde kaže? Enamo... Da li je ovo? 1780. Ovo je naknadno dodato. Pazi šta su radili. Oni su izbili ovo. Ovaj kamen su, originalni kamen su izbili i ubacili u 18. veku. Da li je ovo originalno? Pitam se. Ne, ovo je čitav deo je dodat, naknadno. Evo vidi se po boji kamena. Falsifikatori. Gledao sam i kod onog drugog manastira. Nijednog originalnog grobnog natpisa nema. Svi koji su bili na srpskom su porušeni, a stavljeni su na grčkom, noviji. Ali ovo deluje originalno. Po boji kamena bih rekao da je originalno. Evo ovaj ornament. Šta li bi ovo moglo biti? Ustaljena je praksa kad su gradili manastire, kad se prešlo na hrišćanstvo. Koristili su kamen sa ovih, ali ovo je krst, to nije korišćeno, ali onaj ornament, postojali su neki verski objekti iz prehrišćanskog vremena, pa su jednostavno razrušili te objekte i kamen koristili za gradnju crkava i manastira, to znam. Ovaj dovratak je originalan. Po boji kamena bih rekao. I znate šta ovo znači? Pa ovo nema 170 cm. To znači da su ljudi pre 1000 godina bili bar 20 cm niži. Jer su im vrata bila manja. Evo da vidimo šta ovde kaže. Kaže. Ovka, to je na grčkom. To je na grčkom. Idem da uđem. Nadam se da me neće. Sad ako vidim Sveti Jovan napisano latinicom, znaću da nije original. To su Rumuni, recimo, uradili u srpskim manastirima. A Boga im i braće Makedonci. Ja. Evo latinica. Jovan Vladimiri. Šenjon Vladimiri. Šta ovde kaže? Fjetja. Hjelim se. Čim je latinica, to nije original. Šen Irini, Serafim, ako ovo nije genocid, ja ne znam šta je.
I to planski, Grci to rade. Ovo je sve novo. Da, sve je novo. I ovo je iz rezbareno drve, to je novo. Sveti Luka, Šen Ljukaj. Evo i peraskeve. Znači, samo je školjka ostala, originalna. Možda su uništili oni originalni ikonostas. Nije im odgovaralo jer je bilo ćirilicom. Znači, iz 11. veka sve porušili po ovoj. Da se ne bi videlo ko je pravio. Ovo je sve novo. Sve novo. I lamperija gore. Užac. A verovatno je bilo oslikano, ovo je okrečeno. Verovatno je u našoj tradiciji da se... To bi trebalo zagrebati ovu farbu i vidjeti šta je ispod boje. Ja se kladim da su oni samo preko fresaka su samo premazali bojom. Kladim se. Ej, dragi moji, tako je to.